Poverenik Gradskog odbora Srpske napredne stranke Milan Jovanović predstavio je brošuru u kojoj su investicije Vlade Republike Srbije u Pirot u periodu od 2012. do 2018. godine. Kaže da je iz budžeta Republike u Pirot uloženo blizu 37 miliona evra. Jedna od investicija je izgradnja koridora 10. Mi smo takođe u saradnji sa Vladom Republike Srbije napravili most na drugom ringu. Vrednost tih radova je 122 miliona dinara, od toga je 68 miliona dinara učešće opštine Pirota, 54 miliona učešće Vlade Srbije. Napravili smo zatvoreni gradski bazen gde je finansirano pola-pola, vrednost investicije 4 miliona evra, od kojih su 2 miliona znači evra dao grad Pirot, a 2 miliona evra je iz budžeta Vlade Srbije. Takođe smo imali ulaganja u osnovne škole i u srednje škole, koje ćemo tek imati. Vrednost tih investicija, recimo, kroz kancelarije za upravljanje javnim radovima, u školi Sveti Sava 1.500.000 evra, u 8. septembar smo imali investiciju od 65 miliona dinara, u školi Mladost 32 miliona dinara, imamo u planu sređivanje gimnazije upravo u narednom periodu gde će vrednost te investicije biti otprilike milion evra. Pored ovih investicija, Jovanović dodaje i pomoć od 80 miliona dinara Tigru AD, kao i programe i mere aktivne politike zapošljavanja Nacionalne službe za zapošljavanje. Dodaje i priključak postojeće industrijske zone na panevropski autoput, gde je 44 miliona uložio grad Pirot, a radove izveli koridori Srbije. Jovanović kaže da su tu i investicije poput projektne dokumentacije za rekonstrukciju doma vojske, sadnica za pošumljavanje u gradu i kej na reci Rogoz. Takođe smo uredili sredstvima Ministarstva privrede od 35 miliona dinara osnovnu školu u Duško Radović, to je škole, dvorište te škole. Napravili smo grubo probijanje buduće trase autoputa od Jabučkog ravništa i Mirkovaca, dužina je 17 km, vrednost je 50 miliona dinara. Uredili smo u saradnji sa Vladom Srbije parkovske površine kod parka Kale, vrednost investicije 37 miliona dinara iz republičkog budžeta. Iz republičkog budžeta takođe je potpomognuti Tigar Tajer sa 30 miliona evra. Ministarstvo saobraćaja odobrilo 144 miliona za izgradnju logističkog centra pri slobodnoj zoni Pirot. Takođe se 10 miliona finansira iz budžeta Republike, 7 miliona iz gradskog budžeta za uređenje i rekonstrukciju dečijeg vrtića Prvomajski cvet. Jovanović se osvrnuo i na najnovije proteste opozicije u Beogradu. Ovo je prilika i slika budućnosti koju sam vam rekao kroz ove investicije. A opozicija nam nudi budućnost u drugom smislu. Kroz razbijanje portala televizija, upadom na televizije, zastrašivanjem novinara, unošenje motornih testera u novinske kuće, to nije budućnost Srbije. Opozicija ima problem, veliki problem, jer oni nemaju politiku. Njihova politika je politika mržnje. Politika mržnje nikad nije donela rezultate ni jednoj političkoj partiji. Pa tako neće ni opozicija. Jovanović kaže da povereništvo podržava politiku predsednika Srbije. On dodaje da je mesto u kome se dijalog vodi parlament.